22.48, gosti stižu kao na proizvodnoj traci. Friši je stigao iz grupe Pero de Formero. Dobro večer. Dobro večer. Šta ima novo sa ovom legendarnom grupom? Jao, evo radimo, vredni smo, znači, kao, neću politiku da spominjem, vredni smo jako, evo radimo na novom albumu, spremimo mi neke svirke, pa smo eto došli malo da se izreklamiramo. Ako se ne vram, bila neka pauza, boga mi, u vašem stvaralaštvu, svirkama? Pa, prošle godine nismo svirali tipa 4 mjeseca, jer smo tražili novog bubnjara, ali smo rešili problematiku, tako da sad gospodin Luka ili Savčić je sa nama, radimo pun gas. Gde snimate? U Novom Sadu. U Novom Sadu, standardno, jel? Pa da. Da li ima neki odmak od onoga što ste radili i ostajete dosledni onom primijenjenom narodnjačkom izrazu u teškom rock'n'rollu? Ostali smo dosledni u užasu. Da, pa malo smo krenuli da eksperimentišemo sa stilovima. E sad vidjet ćemo kako će publika da odreaguje na to. Naravno, rock i heavy metal u srži i dalje, ali tu malo smo bili eksperimentalno raspoloženi, pa smo otišli u neke druge stilove. Vi ste u prethodnom periodu dosta svirali svuda po regionu, što ljudi kažu. Da, da, da. I gde ste najbolje prolazili? Svuda jednako, verovali ili ne. Fenomenalno. Stvarno, evo, znači, sad u oktobru smo bili u Sofiji, sami smo svirali Terminal One klub, ko zna, ko ne zna, znači sold out. To je klub od 500 ljudi. Kostom, da. Ajde čujemo jednu pesmu pa da pričamo nadalje. Može. Gastarbeiter i Pero de Formero. Gastarbeiter.
52-53, Pero de Formero i pesma Gastarbeiter, koju ste upravo čuli. Friš je ovde sa nama i u stvari razlog ovog našeg masovog okupljanja je svirka, tako? Tako je. 3. mart, 3. petak, znači sledeće nedelje je Mixer House. Sviramo mi, već gledam kako nas prozivaju, pa svirali ste pre nove godine u Zemunu, pa znam, reku, to nije Beograd. To je bilo pre nove godine. To je bilo prošle godine i Zemun nije Beograd, dakle nemoj da uvredit će se jedni i drugi, da ne brkamo. Sviramo mi i naši drugarici iz benda Nemesis, po treći put sviraju sa nama, znači devojke su vrh. Znam da oni su kod nas počeli da na... Evo je Selena, tu ja je mašem. Reci mi, šta će biti repertoar? Samo jazz klasici isključivo. Da. I malo Mozart i to. Da, naravno. Evo, pripremili smo kod vas večeras da bude planetarna premijera. Izbacujemo novi singl. Vasijonska. Vasijonska premijera, da. Novi singl, pesma se zove Hipster. Sutra od podneva će biti i videoklip na YouTube-u, a eto, večeras da pustimo stvar, pa eto, ljudi nek se pripreme. Taj album koji spremate, će izaći kao tvrdo rešenje, kao disk, vinil ili tako nešto, ili ćete samo elektronski ga pustiti? Ostaćemo verni klasičnom izdanju. Biće i treći album za Multimedia Records, to mogu eto sad isto da kažem. To smo danas potvrdili. I baš sam happy zbog toga, jer ja sam u principu lik koji ne voli da menja ekipu sa kojom radi, jednostavno volim nekako da se svi osjećamo. Tim koji da nikad se ne menja. Pa ono da smo svi ko family, ako je to ikako moguće. Jasno. Ništa, pozdravio ekipu, da ponovimo informaciju, svirka je 3. tako? Da, i evo, ukoliko su slušalci raspoloženi, možemo na neki spisak da vam se jave, pa da podijelimo tipa 3 puta po 2 karte. 3 puta po 2 karte, 324-9-202. Prvih troje, tri ili kako već bude, koji se jave, dobit će po 2 karte. 3249202. Za Pero de Formero i Nemesis 3. marta u Mixer House-u. Tako je. Ništa nisam pogrešio. Tako je. I slušamo vasijonsku premijeru novog singla grupe Pero de Formero, kompozicija Hipster. Instagram. Hipster.
Instagram. U kafiću sedim sam, stvarno nisam normal. Uživim život.